Ova priča počinje 10. jula 1856. godine. Ova priča počinje 10. jula 1856. godine. A šta se tad desilo? Rodio se jedan divan dečak. Stvarno? Da, Kako se zvao? zvao se Nikola Tesla. Nikola Tesla. I tako počinje ova naša priča. Ovo je moja kuća. Obožavam leto. Au. Ali kad je zima, sneg toliko napada da unutra ostanemo potpuno usamljeni. Mama ustaje pre svih i leže poslednja. Ja se nekad probudim i žmirkam i gledam je šta radi. Poslovi u kući imaju svoj redosled, tačan i nepogrešiv. Naprimjer, prvo ide briga o životinjama. Onda mama muze krave. A mi ostali, mi bismo ustajali tek kad čujemo ovo, džangrljanje posuđa, jer je to bio znak da će uskoro doručak. Doručak! Evo! Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvoli. Hvala. Prijatno. Hvala. Hvala, bilo je odlično. Divno. Najvažniji deo dana bio je da se obiđe i naloži vatra. I to je isto mama radila, kao da pleše. A kaži mi, da li ti znaš čemu služi vatra? Vatra služi da se na nju ogrejemo. Vatra je prirodan izvor energije. Znam ja, možemo, na primjer, noću da upalimo vatru i onda će ona da osvetli mrak. Tako je, na vatri možemo da skuvamo ručak. Znam ja, možemo, na primjer, na vatri da ugrejemo vodu koju ćemo posle da iskoristimo za kupanje, za pranje rupa i veša. Tako je, ali kao i svaki prirodni izvor energije, energiju treba čuvati. Pa, šta to radiš? Čuvam energiju. Ali, koju energiju? Pa, ne vidi mi. Energija je u šerpi. U šerpi? Peče. Energiju ne možemo da vidimo, ali ona pomaže da se ručak brže skuva i da voda sporije ispari. Znači, čuvamo energiju. Čekaj da te pitam. A čemu onda služi dugme na bojleru? Ranije, kad ljudi nisu znali za struju, oni su morali da lože vatru i da greju vodu, da kuvaju ručak na vatri. A danas, kada znamo za struju, danas je lako, brzo i čisto. Samo pritisnemo prekidač koji greje jedan grejač u bojleru i odjednom imamo pun bojler vode. Možeš da se kupaš do mile volje.
Ali čekaj, to ne znači sad da bojler treba da bude uključen stalno. Naravno, bojler ne treba da bude uključen stalno, jer energiju uvek treba štedeti. Čekaj, pa ako je treba štedeti i čuvati, onda... Onda? Onda poklopi šerpu. O, Ej, Ej, šta je ovo? pa ne znam. Da. Ovo je pepeo. Da, to ostane kada vatra izgori. Da, a, Izgoreo je pepeo! Wow. A šta je mama radila od pepela? mama je od pepela pravila sapun. Tako Da. je, pravila je sapun. Prvo je pepeo stavila, Da, u šerpu. tako je, u šerpu, a onda Onda bi dodala... vode, tačno. ali malo vode. Evo, sad ćemo dodati malo vode. Ha. I dodala je malo, čega? Malo mirišljevog ulja. Da. Hopala. I onda bi to polako kuvala na vatri, jel da? I onda bi stavila u kalup da se ohladi i dobili bismo... Šta? Sapun. Tako je, tako je. Sapun. A čemu nam služi sapun? Pa možemo da operemo ruke, na primjer. Tako je, možemo da operemo veš. Veš, da, Možemo tako da je. se umijemo, Da. da se okupamo. A šta radimo sa viškom ove hladne, čiste vode? Pa možemo da je prospemo, na primjer. Na primjer, zalijemo cveće. Da. Yes! Oh. Nisam vam to rekao. Moj najbolji prijatelj, Mačak, on se jako plašio vode. Kada bi se pokvasio, postajao je jako besan i razdražljiv. A to je bio problem, zato što tamo gde sam ja živeo, topao vazduh sa Jadranskog mora bi otopio nekad snijeg sa planina. I onda bi nastale ogromne poplave. Maček, dođi, Maček, odi, dođi. Dobri smo. Dođi, Maček. Sve u redu. Nema vode. Sve u redu. Što se to desilo? Pa, dok sam mazio svog mačka iza njegovog krzna, kao da se pojavila neka varnica, neko električno... Neko električno polje. Znam šta je to. Šta? Znaš, mene mama kad brzo češlja, Aha. onda mi odjednom ovako stoji kosa gore. Onda mama kaže, kosa ti se ne elektrisala. Da, ili, na primjer, ako ti mama skida džemper preko glave i onda onako krene da pucketa kosa, jel da? Ili kad se spuštaš onako niz tobogan, brzo, ajde. I posle toga nekoga ovako pipneš i skoči varnica. Da, to je elektricitet. A se nisi plašio kad si prvi put osetio elektricitet? Pa nisam. Zato što sam znao da meni od mog mačka ne preti nikakva opasnost, ali kada se ti zaista plašiš? Znaš, ja se jako plašim kad nešto ide ovako protiv mene. Da, plašiš se kad nisi siguran. Jeste. A kad si najviše nesiguran? Pa kad nešto ne znaš. A kada nešto ne znaš, onda pitaj, saznaj i nauči. Došlo je vreme da ja krenem u školu. Tako je. Hopala. I kada sam ja bio mali u mom mestu, nije bilo škola. Nije bilo škole na svakom koraku. Morala je cela moja porodica da se preseli da bih ja mogao da idem u školu. Zanimljivo. Da, i onda sam išao u jednu školu, drugu, treću, u veću, u još malo veću i onda sam dospeo
u Grac, u najveću školu. Pa kaži mi, šta je to Grac? Grac, to je grad u Austriji. Grad u Austriji? Da, i tamo sam... I šta si tamo radio? Tamo sam prvi put u svom životu, Šta? tamo sam vozio bicikl. Vozio bicikl? Tako je. I tako dok sam vozio bicikl, pitao sam se kuda ide sva ta energija koju ja trošim na okretanje pedala. Da li ja uopšte znam gde idem i koji je moj cilj? A jel znate, ako okrećete točkove, odnosno okrećete pedale na biciklu i stojite u mestu, ta energija koja se napravi može da upali sijalicu. Sijalica! Da. A kada okrećete pedale, imate cilj i krećete se, možete da stignete bilo gde! I tako sam ja nastavio da idem u školu i išao sam u jednu, drugu, treću, ali nekako se dalje nisam sa svima razumeo. A kada bi došao kući za raspust, video sam za svo to vreme dok sam ja bio u školi, moj mačak je bio na krovu naše kuće i sunčao se. Mačak, odi da te pomazim. Što ti je vruće krzno? Hej, i meni je vruće kosa. To je sigurno od sunca. Da. Jeste, od njega dobijamo lepu boju. Ja samo pocrvenim. Pa da. Kaži mi, šta još možemo da dobijemo od sunca? Možemo, na primjer, da sušimo jabuke ili da sušimo šljive. Smokve. Možemo da sušimo veš? Veš, to sam i zaboravio. To sunce ima stvarno veliku energiju. Da. A kaži mi, možemo li mi tu sunčevu energiju nekako da sačuvamo? Pa ne možemo da sačuvamo baš u tegli, ali znaš šta sad postoji? Šta? Postoje one solarne ploče. Mačak! Postoje one solarne ploče ili solarni paneli na krovovima nekih kuća i zgrada. I one upijaju sunčeve zrake i onda od te energije koja se skupila možemo noću da upalimo sijalicu. Možemo da upalimo sijalicu. Da, koliko sunca, toliko energije. Divno. Došlo je vreme da se ja vratim nazad u školu. I opet sam išao u jednu, drugu, veću, još malo veću. I onda sam došao u Prag. U Prag? A znaš šta sam tamo video? Ne. Prvi put u svom životu sam ugledao ulične svetiljke. Ja to nikad ranije nisam video. Da, zamisli, noću možeš da hodaš i nema mraka. Divno. Onda sam iz Praga otišao u Budimpeštu. A tamo sam ih naučio... Halo, ne čujem. Ja vas ne čujem. Halo. Gospodine Tesla, ne čujem vas. Samo trenutak. Nešto krči. Molim? Slušajte, ima dugme koje bi trebalo, evo ga, me čujete sad? Me čujete? Čujem vas, gospodine Tesla. Ima dugme, da. Pa kako je u Budimpešti? U Budimpešti sam ih naučio kako da pojačaju zvuk na telefonu, kako da se bolje čuju. I u Budimpešti sam osnovao Teslinu električnu kompaniju. Joj, je to bilo teško voditi električnu kompaniju? Pa bilo je, ali ja sam se trudio da vodim računa o svojoj kompaniji isto kao što je moja mama vodila računa i brigu o našoj kući. Ga. A nisi rekao ko ti je stalno smetao? U kući, i van kuće, u kući, i van kuće, u kući, i van kuće, u kuće. Gusan, moj najljući neprijatelj. Mačak! Taj gusan bezobraznik, stalno me plašio i stalno me hvatao za pantalone. I to bi radio sve vreme dok ga mačak ne bi pojurio. Evo, pada mrak. Kaži mi, da smo izgleda spaseni. Gusan se izgleda boji mrak. Da, pa ne. Ne? Ne zapravo. Gusan se nije plašio mraka zato što je gusan noću spavao, kao uostalom i sva živina. Stvarno? Da, a dok je gusan sa ostalom živinom noću spavao, ja sam i tada maštao.
Da, i sanjao sam. I bio sam zapitan o svim stvarima koje još uvek ne znam i koje bih voleo da otkrijem. I ta zapitanost me je vodila daleko. Vodila me je daleko, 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 skroz do Čikaga. Do Čikaga? Da. Kaži mi, šta je to Čikago? Čikago, to je jedan grad u Americi. Stvarno? Da, i tamo sam osvetlio jednu izložbu sa 12 dvofaznih generatora. Sa 12 dvofaznih generatora? Da. Kaži mi, koliko je to svetla? Pa jedan generator može da puta 12... Da, to je ukratko mnogo svetla. Jako mnogo svetla. I onda sam iz Čikaga otišao na Nijagarine vodopade. Da, tamo je čak 9 mojih patenata... Wow! Koliko vode! Tamo je čak 9 mojih patenata iskorišćeno za izgradnju hidrocentrale na Nijagarinim vodopadima. Kaži mi, molim te, šta je sad to hidrocentrala? Pa to je kada voda i vetar zajedno prave energiju. Stvarno? Da. Čuvaj! I ta zapitanost me vodila i dalje od Nijagarinih vodopada. Vodila me sve do Njujorka, sve do ideje o radaru. I na kraju sve do Edisonove medalje. Gospodine Tesla, čestitam. Kažite mi, i kada ste dobili Edisonovu medalju i kada ste postali slavni naučnik, da li ste i tada ostali zapitani? Zapamtite, zapitanost uvek mora da ostane. Jer je jako važno šta sanjate, kako sanjate, o čemu sanjate. Zapamtite, snovi, oni rastu kao oblaci, kao tesno. I zato je jako važno da kada se probudite, radite na tome da ti snovi postanu stvarnost. Ali, šta je u svemu tome zaista važno? Važno je da čuvamo sećanje. Na svoje roditelje, na svoje prijatelje, na svoje ljubimce. Važno je da čuvamo prirodu. I sve što nam ona daje. Vodu, kišu, vetar, zvezde. I važno je da čuvamo. Sve što nam je dato i da ne podrazumevamo. Da se nismo pitali, ne bismo imali toliko stvari koje podrazumevamo. Ne bismo imali struju, ne bismo imali televizor, ne bismo imali mobilni, ne bismo imali laptop, kompjuter, pametne kućne aparate. Ne bismo imali toliko toga što podrazumevamo. I zato pitajte. Pitajte svoje učitelje. Pitajte svoje roditelje. Pitajte svoje vaspitače. Ako pitajte jedni drugi. Pitajte i sami sebe. I kad vam kažu da ste dosadni, i dalje pitajte. Uvek pitajte i naučite.